Idemo mi još jednom ovoga jutra do Kulturnog centra Čukarica koji organizuje tokom juna, jula i avgusta meseca brojne besplatne kreativne radionice za decu i odrasle u tom centru. Na programu će biti likovne radionice, crtanja, slikanja i vajanja, radionice novinarstva, forum teatra, glume za decu, kulture pokreta za mame i decu i radionice rekreativnog baleta za odrasle. O svemu tome više Maja Spirić koja je tamo. Majo, da vidimo dokle se stiglo sa tim radovima koji su malo pre započeti. Evo, prvo ja da se pohvalim. Za ovih 15-20 minuta od čičagliše uspjela sam da nacrtam olovkom, olovkom, jednu lampu na gas, kažu još malo i bit će sasvim korektno, s obzirom da, kako mi kažu polaznici ove škole, ovo je, ja sam ipak u nekom predškolskom slikarskom uzrastu, oni su već ozbiljni umetnici i oni lepo napreduju sa svojim radovima, imaju oni još vremena da ih završe. Danas su tema portreti. Koga slika? Ovoga jutra Teodora, autorka inače onog Salvadora Dalija, koga sam pokazala u prošlom uključenju. Teodora, koga sada slikaš? Trenutno crtam moju mamu i jako se trudim pošto ima puno detalja kod nje i baš sam htjela nju da crtam. Ti si jako talentovana. Je li ovo tvoja prva radionica ili se i inače baviš crtanjem i slikanjem? Bavim se crtanjem i slikanjem kod kuće. Nisam išla ni na jednu radionicu pre. Inače, nije sve u talentu. Više se koliko se trudiš i zapravo sve je tu. Znači, bitan je rad, nije talent. Posebno si pažnju posvetila očima. Da, zato što oči su jako lepe i zapravo nema te boje koje bi onako pokazale kako su lepe oči. Hvala ti mnogo. Pored mene je i Jovan. Ovoga jutra veoma je nestrpljiv i Jovan je poznat po tome što voli da crta svoje portrete. Evo, ovo je Jovan kad je bio mali. Ima ovde na zidu još njegovih portreta. On nekako, čini mi se, najbolje poznaje svoje lice, pa zato najviše voli da slika sebe. Jovane, ti stvarno voliš da slikaš, ali ti zabavnije da crtaš i da slikaš ili da igraš igrice? Isto je, isto. Isto? Ali ti nije teško, evo 4 sata crtanja, ti nije teško da budeš strpljiv ili ti je ipak veći užitak da crtaš? Pa više volim da crtam i to. I nije dosadno? Ne. Jesi naučio nešto novo? Jesam. Pa šta? Pa eto, te portrete, to senčanje i sve to. Hoćeš u buduće drugarima poklanjati njihove portrete kada su rođendani? Da. Ali bi mogao moj portret da nacrtaš kasnije? Pa možda. Možda. Ćeš pokušati? Pokušat ću ovih dana. Hvala ti, Jovane, čekam ja taj portret. Mi idemo dalje. I mlada umetnica Andrea i ona ovde slika jednu zanosnu crnokosu devojčicu. Andrea, koji si razred? Drugi. I kako napreduješ? Ko je ova devojka na slici? Pa, ja sam odlučila da nacrtam sebe, jer mi je to nekako bilo najbolje. Aha, Jovan kaže da je njemu najlakše sebe da crta, a ti? Također, nije. I tebi je lako. Naravno, sve je lakše kada se obavlja pod nadzorom jedne stručne osobe. Sa nama ovoga jutra vajar i profesorka slikarstva Mirjana Vuksanović. Prvo, da vas pitam, besplatne su radionice, letnji raspust. Da li ste očekivali ovakav odziv dece? Pa, dobar dan, hvala što ste došli. Pa zapravo ne. Ovo je samo jedna grupa koja je uspela da se uključi. Imamo jako puno zainteresovane dece. Ovo je bitno što je besplatno za sve učenike Čukarice od 1. do 8. razreda i tek smo započeli radionice pre 3 nedelje. Inače je projekat napisan na 10 meseci, tačnije do kraja kalendarske godine, znači do januara. Proces koji planiramo ovde i koji jeste u stvari njihov rad kroz olovku, kroz crtež, kasnije kroz boju i na kraju poslednji taj ishod koji jeste ulje na platnu, odnosno da oni budu osposobljeni da urade sami sliku ulje na platnu. Naravno imamo i vajanje u planu posle ovog crtanja, tako da, eto. Mnogo toga da se nauči. Ja samo kratko moram da vas pitam. Evo, ja sam pobegla iz kadra, imam valjan razlog, mora profesorka samo kratko da mi da ocenu. Evo, za ovih 20 minuta, pola sata, kakav je rezultat? Ja, zaista, znači ja sam oduševljena. Za ovih 20 minuta svaka vam čast. Znači, radimo B8 olovkom, senke, jako je dobro postavljeno.
Zaista sam, znači 5+. Ima nade i za mene. Eto, Bojana, zaista dokaz da ako se želi nešto da se nauči, može da se nauči za kratko vreme i nema antitalenata, važno je samo želeti da se nešto postigne. Toliko za ovo javljanje iz Kulturnog centra Čukarica. Bojana? Hvala ti, Maja, na svim ovim informacijama.